Znači, kad idete ljudi, lijep pozdrav. Nešto, ovo je video je napravljeno dva vina. Imate, počinje vin sa nubekima i drugi vin. Međutim, ovo je važno. Udarite like i ostavite komentar. Hvala, idemo na video. Ono da bude, da kažeš, izigrao sam se fashion night. Tebeki! Ta! Ne, drugi moj, neko bi ispemo, ja. Ja mislim kao da se toliko iz prošlog gema, evo, ja bi se dao kladit. Kaj? A idem sad. Može me neko čuvati, dečki? Imam dva metka u šadanu. Ja moram rivajeva s ovog našeg. Sorry. Nubek. Molim, drug moj. Ja, me specaš ti? Specam vas ja sve malo po malo. Okej, gledam meni. Čekaj, koja se, dobro se, evo se, ne znam sad, specijalno tebe, ja mislim nekog drugog, a ima dva defaulta, pa ne znam koje. Ja nisam default, ja nisam default. Nego crveni ovaj. Gledam. Revive ga da brzo ide. Kad ovo dva puta idu, kako to brzo ide, a kad tri, još više. Ne, kad tri ti je isto koji dva, tako da. Jel? Ja sam probao sa tri, isto ide koji sa dva. Ne, ide brzo sa tri, ide brzo sa tri. Brzo? Ne vjerujem. Da. Ide auto. Ja sam se bao auto. E, sad malo ovog druga se sjeća. Ti znaš šta im ja radim, ne? Pa kakvi meci, druži, kakvi meci to je? Ma ne, nema na čemu drugo. Imaš, stranica ti je, ako si na mobitelu. Stranica imaš na mobitelu, šta? Epic Games Support Creator Code. I vidit ćeš, ja sam danas bio na toj stranici. Jer na tu stranicu idem, jel je moja stranica. Piše ti, ne primamo privremeno, ali ti možeš probat predat. Možeš probat predat, pa vidi. Pa kako ulaze? Oh, fuck, ja sam dead.
No. How many weak? One of healer. Nu, bet mēs tik teikt aš. Liksi saki u kut. Pa ljudi, nemojte i vajtati ove ljude. Nubek! Tak i tak vam je kraj live-a sada. Nubek, shit on. Ovo sine, čemu to je? Šalim se, druže, a jedan na jedan. Ma ne, druže, pa bolje si, priznajem. A što nećeš jedan na jedan? Pa bolje si, pa priznam se. Da, idemo. Pa znam, bolje si, bravo, druže. Gdje je loši? Ja sam loši. I ne mogu igrat. To su to takve slušalice, brate, moram ga mutat. A ja loš igram. Nema veze. Mene nije. Bolji si. Ima li kod tebe, ako te ja obijem da mogu dati densa? Nema. Nema densa, jel? Jesi ti iz Podgorice? Da što? Pa ne, pitam ovako. Da nećeš da me biješ? Pa ne, druži, o čemu pričamo? A ti iz Zagreba, jel? Pa nema veze, druži, ja se šalim, druži, to bilo mi se priča. Samo lagano šala i respekt. GG, bravo, druži. Bravo, lijep vi. Bravo. Čekaj da spremim ovo. Teže mu je da mi miče zbog ovoga što igra na mobil. Još su dva lajka ostala je. A ja ih vidim, dva lajka. Kako dva lajka su ostala? Pa to je bot reći. Nije, tu je dolje lik. Krekanje. Dobro, drugo. Ja ne znam kako oni meni spemaju. A no i meni isto. Uvijek dolazi jedan. Može pomoć. Evo. Pa di ta like? Krekan. Gdje je lik? Jaj, koji lik me iskemao. Pa to nije lik. Ej,
Bravo, Vedrane! Ideva! Vedrane je dva puta gledao svira. To drugo, kakve je obio trekur! Kakav trekur, ludi moj, čudo Arevićino je. Sam ti rekao kada ih izmeram da ćemo pobijediti.